Proteklih godina u Srbiji gotovo da ne prođe dan bez vesti o nekom obliku nasilja nad ženama. Neka istraživanja pokazuju da svaka druga žena u našoj zemlji doživi neki oblik porodičnog nasilja. A šta kažu podaci nadležnih institucija? U najvećem broju slučajeva to su žene koje su završile osnovnu ili srednju školu, ali normalno da smo imali žene koje su završile visoko obrazovanje, ali su one u manjem broju, normalno. U najvećem broju slučajeva to su žene koje su bez posla, znači negde u 80% slučajeva, i u ogromnom broju slučajeva su bez ikakve imovine, odnosno tačnije. U samo, evo reći vam tačnu brojku, u 7,5% slučajeva su one bile vlasnici nekog imanja, nekog stana, neke kuće. U svim ostalim slučajevima su vlasnici stanova bili ili suprug ili suprugovi roditelji, ili su negde stanovali privatno onaj suprug, i one su u jednoj takvoj situaciji, znači bez dovoljno obrazovanja često, bez posla, bez ikakvog nekog imovnog stanja kojim bi obezbedile krov nad glavom. To je u najvećem broju slučajeva je takva neka situacija. Ali kažem vam, bilo je žena koje su visoko obrazovane, koje su bile situirane, ali u mnogo manjem broju, pretpostavljam da se negde, i sigurno je tako, one lakše snađu. Od donošenja novih zakona primećeno je da se svest žena menja i da je mnogo više onih koje se osmele da prijave nasilnika i izađu iz tog labirinta. To pokazuju i podaci Centra za socijalni rad Sveti Sava u Nišu. Nasilje u porodici je vrlo raširena društvena pojava. To je jedan globalni fenomen zato što porodičnog nasilja danas ima u svim zemljama sveta i u ranijim istorijskim periodima je uvek bilo prisutno. Ono što karakteriše neke poslednje decenije je to što izlazimo iz te zone ćutanja. 2017. godine je donet zakon o sprečavanju nasilja u porodici i možemo reći da je to trenutak kada se sasvim menja odnos prema ovom društvenom problemu, jer je država pokazala zaista opredeljenost, iskrenu opredeljenost i posvećenost rešavanju ovog problema. Naši podaci u Centru za socijalni rad pokazuju da je pre donošenja tog zakona bilo mnogo manji broj prijava, a evo slikovito, 2015. smo imali 377 prijava, 2016. 411, 2017. znamo da je zakon donet, počeo da se primenjuje 1. juna, imali smo 715 prijava, a već sledeće godine 1008 prijava. 2019. se malo umanjuje broj prijava, imali smo 895, jer se već pokazuju efekti ovog zakona. Ali i dalje ima onih žena koje ćute i trpe nasilje iz više razloga. Neke zbog dece, neke zbog straha i sramote, a mnogo je žena koje nasilje skrivaju jer su ekonomski zavisne od nasilnika. Istraživanja kažu da jedna od pet žena u Srbiji finansijski potpuno zavisi od svog partnera, a značajan deo njih se našao u situaciji da moli za novac, za svoje potrebe ili da se bez njihovog znanja donose važne finansijske odluke. Žrtva nasilja stalno razmišlja šta će okolina reći ukoliko ga napusti. Da li će možda okolina misliti da se ona nije dovoljno žrtvovao za svoju porodicu, za svoju decu. Onda misli da će deci biti bolje ukoliko ostanu da žive zajedno sa oba roditelja, što je potpuno pogrešno. Tako da su to neke od stvari koje se njoj prolaze kroz glavu. Jedan od razloga je takođe ekonomska zavisnost od nasilnika. U velikom broju slučajeva, tačnije u 80% slučajeva, govorim o podacima iz Sigurne kuće,
su to žene koje su bez posla, koje su nezaposlene, koje nemaju ni dovoljno obrazovanje. I onda možete da zamislite kako će ta žena, ako prijavi nasilje, a nema podršku neku, nema krov nad glavom, nema posao, a treba obezbediti najosnovnije za sebe i za svoju decu. Kod nas, inače u Srbiji, mnogo žena koje ne rade, koje su materijalno apsolutno zavisne od svojih partnera i koje naravno u svim tim situacijama vide jedino rešenje da trpe, da ćute i da otprilike znaju da bez njega ne mogu da žive, jer ne mogu materijalno da žive, ne mislim emotivno. I onda je tu i porodica koja ih ne podržava, ima mnogo porodica koje ne podržavaju svoje ćerke, koje računaju da ti si se udala, to si, sama si ga birala, to je tvoja sreća. Znate već kako to ide u Srbiji, mnogo je takvih primjera. Jedan od osnovnih uzroka zašto žene ne napuštaju nasilnika, jer to je još jedna od predrasuda, da žena može lako da napusti tu nasilnu vezu. To nije tako, zbog toga što su žrtve uglavnom zavisne ekonomski od svojih nasilnika, nemaju obezbeđen stambeni prostor, znači suočavaju se sa pitanjem gde otići, jer ih primarna porodica ne prihvata, ne pruža im podršku, koji je odgovor, pa sama si ga birala, mi nismo bili tako saglasni sa tim, videla si na početku, opet kažem, nikad na početku ne može da se proceni ko će kasnije da se nasilno ponaša. Tako da žrtve i kada napuste nasilnu vezu, one se vraćaju opet nasilniku jer se suočavaju sa nizom nekih životnih, egzistencijalnih problema. Iako u nekim situacijama podrška primarne porodice žrtvi izostaje, poslednjih godina se i to menja što ženama daje dodatni veter u leđa da nasilnika prijave. Negde se situacija promenila i što se tiče podrške primarne porodice, i to bih napomenula, za razliku od nekih ranijih godina, ne znam, pre 5-6 godina, kada je negde žrtva nasilja nije imala podršku ni svoje primarne porodice. Sada je ta situacija malo drugačija i mislim da je upravo to rezultat našeg velikog rada na prevenciji. Sada već imaju podršku primarne porodice i dešava nam se često da se nakon izlaska iz sigurne kuće vrate u svoju porodicu. Da bi se nasilje u porodici na vreme prepoznalo, a počinioci kaznili, sve državne institucije treba da rade kao tim, kažu nadležni. Kaže se da snaga jedne države je upravo zavisi od snage njenih žena i dece. A da bi se neko osjećao snažnim, pre svega treba da se osjeća sigurnim. Znate da se kroz vekove priča o jačini polova. I najzad je došlo vreme da to nije nešto što je najbitnije. Bitna je ravnopravnost. Ali to ne znači da smo svi isti. To znači da smo jednaki, da imamo jednaka prava i da imamo jednako poštovanje. Mnogi među nama su godine i godine, neki nažalost i decenije, provele u tuzi, u patnji, često se osjećajući posramljeno i pred samim sobom i pred svojom porodicom. I vi ste te koje ste pogledale istini u oči, smogle snage i potražile pomoć na pravo mesto. Ipak osvesni smo činjenice da ima veliki broj žrtava u porodici koji u ovom momentu tuguje i pati zbog toga. I želimo da sa ovog mesta apelujemo na sve njih da znaju da imaju gde da dođu, da država Srbija brine o njima, da imaju mesto gde će se osjećati sigurnom i da će im se pružiti podrška za dalji samostalan život. Ali izlazak iz lavirinta nasilja ne podrazumeva samo prijavu nasilnika, njegovu kaznu i smeštaj žrtve u sigurnu kuću.
Ono na čemu treba raditi je ekonomsko osnaživanje žrtava nasilja, jer je ekonomska zavisnost ključni faktor zbog kog se žene vraćaju nasilnicima. Ekonomsko osnaživanje pomaže ženama da uspostave osjećaj sigurnosti, pronađu posao ili radom u kući obezbede sebi finansijska sredstva za život koji mogu da izađu iz začaranog kruga nasilja. Jedan od načina je što sve žrtve porodičnog nasilja mogu da ostvare pravo na novčanu socijalnu pomoć bez obzira na prihode onog koji je vršio nasilje. Zatim kroz različita davanja mi se trudimo da ih osnažimo. Sigurna kuća u Nišu ima programe za zapošljavanje, za prekvalifikaciju. Ono što je najbitnije da se žrtva ekonomski osamostali, da postigne samostalnost, da povrati svoje samopouzdanje i samopoštovanje, jer u tim situacijama nasilja negde se postepeno gubi i uništava, tako da žrtve su vrlo često obeshrabrene, slabe, psihički iscrpljene, bez samopouzdanja, jer su bile u nekom vremenskom, dužem vremenskom periodu izložene stalnim kritikama, ti nisi ni za šta, ne bi mogla sama da se snađeš, propašćeš, uništićeš i sebe i decu, umrćete od gladi i tako dalje. Tako da ona negde počinje da sumnja u svoje sposobnosti da može samostalno da funkcioniše. I u tom delu je i rad naših stručnih radnika vrlo značajan u tom osnaživanju žrtve, u davanju podrške i mi ih osnažujemo da se osamostale. To je znači osnovni cilj našeg rada u takvim situacijama, da žrtva može samostalno i autonomno da funkcioniše. Žrtve mogu se ekonomski osnažiti kroz neke oblike i usluge socijalne zaštite, ali pre svega kroz uspostavljenu komunikaciju i saradnju preko nacionalne službe u smislu ekonomskog osnaživanja, pogleda prekvalifikacije zapošljavanja. I koliko god mi verovali da to je jednostavan, to je vrlo često i dugotrajan postupak, ne samo iz razloga nespremnosti sistema da na takve potrebe žrtava odgovori, već i s jedne strane što vi možete imati žrtvu koja je dosta dugo trpela, dugogodišnja žrtva psihološkog nasilja, i sama po sebi nosi specifičnosti, ima specifične karakteristike ličnosti upravo zbog tog trpljenja dugogodišnjeg, i uključivanje u neki radni proces je individualna stvar i zahteva možda i adekvatnu pripremu i osnaživanje psihološko, pre svega osnaživanje žrtve, i mora da postoji jedan preduslov kako bi se odgovorno uključila u ostvarivanje prihoda, odnosno u radni proces. Zaštita žena žrtava nasilja počinje u sigurnoj kući gde im se pruža podrška da se obuče, edukuju i ekonomski osnaže. Ja kažem, mi žrtvi nasilja pomažemo tek onda ako je pomognemo i da se negde ekonomski osamostali, da se ekonomski osnaži. I upravo iz tog razloga mi stalno radimo neke od dodatnih edukacija za njih. Veliki broj edukacija koje smo organizovali ovde u samoj ustanovi, ali je veliki broj edukacija na koje mi šaljemo naše korisnice na narodni, na primjer, univerzitet. Na različite načine to činimo, zaista uspevamo da obezbedimo novac i putem nekih humanitarnih akcija koje organizujemo. Imamo podršku normalnog grada, ova ustanova ne bi ni mogla da funkcioniše i postoji da nije novca koji nam grad obezbeđuje. Takođe imamo jako lepu saradnju, znači sa lokalnom samoupravom, sa nacionalnom službom za zapošljavanje. Ja često pozovem telefonom nekog poslodavca, objasnim situaciju, zamolim da pomognu ženi da krene da radi. Tako da sam ja zadovoljna. Poslednjih par godina smo u tome imali dosta uspeha i to je ono pravo. Pomoći joj da onda kada izađe iz sigurne kuće, ona ima svoj posao, da može negde da obezbedi
krov nad glavom za sebe i decu i obezbedi za početak makar nešto najskromnije, a kasnije će već biti drugačije. Uglavnom sada kada mi dobijemo, često dobijemo poziv da, za žene koje bi oni hteli da zaposle razne firme, privatne i državne, to su uglavnom ovi pozivi gde se u isto vreme žena i prijavljuje i znači nije više ništa nezakonito, odnosno nije više ono što smo imali ove ranije one crno tržište rada. To sad sve ima svoju svrhu i one počnu da rade neki posao, nekad u kuhinji, nekad u hotelu, nekog kao spremačice, raznorazne poslove koje se njima nude i to je za njih dobro. Znate, ona dobija opet neku nadoknadu koja nekad nije ni mala, koja njoj mnogo znači i dok je u kući, mada u kući naše žene dobije i džeparac od Skupštine grada Beograda, a i kad izađu iz kuće. Tako da je to. Jedna jako bitna stvar, to je inače osnaživanje financijsko i njihova materijalna podrška je mnogo važna. Jer ona da bi svoju svest dovela dotle da shvati da to kako je živela ne može više da traje, da ne može da živi ceo život kao žrtva, da ne može ceo život da strepi kakav će i po kojim okolnostima doći kući, šta će uraditi, koga će povrediti, da li će nešto obezbediti ili neće, onda je to stvarno jedno veliko, veliko rešenje u podizanju njenog samopouzdanja. Jer ona postaje vrednija, ona postaje, da kažem, vlasnik sopstvenog života kroz primanja i sve ono što ona ima i što joj se pruži i naravno sve ono što mi činimo u sigurnoj kući u smislu edukacije, osnaživanja različitih radionica i tako. Na ekonomskom osnaživanju žena rade i brojne udruženja. Jedno od njih je udruženje Romkinja Osvit iz Niša koje ima i SOS telefon za žrtve porodičnog nasilja. Ove godine sprovili su edukaciju za žene žrtve nasilja, ali i za one sa sela, za samohrane majke, siromašne žene. U okviru projekta planirano je da 100 žena s iskustvom nasilja, samohranih majki, uspostavljeni su kriterijumi koje ćemo žene uključiti u okviru programa, prođu kroz set radionica koje će, mi smo taj deo već završile, realizovati Osvit za podizanje nivoa svesti i osnaživanje žena o njihovim pravima, pravo na rad, pravo na obrazovanje. Posle toga, od tih 100 žena, izabraćemo 30, mi smo već izabrale 50, koje će proći pri Narodnom univerzitetu razne kurseve po ličnom izboru. Grupa treba da krene sada u septembru da pohađa kurseve i pri Nacionalnoj službi zapošljavanja one osnovne programe koje inače Nacionalna služba zapošljavanja radi za nezaposlena lica, znači pisanje biznis plana, motivacijonog pisma, CV-a. Kada se završe kursevi i prođe kod Nacionalne službe zapošljavanja, ovde u kancelariji se otvara infocentar od 1. septembra i Facebook stranica na kojoj će biti promovisani svi konkursi na nivou grada i na teritoriji Južne Srbije za zapošljavanje. Ženama će se ovde pomoći za pisanje biznis plana i CV-a kako bi žene mogle da konkurišu na otvorene konkurse, ali ujedno i nakon dobijanja diplome, odnosno sertifikata o uspešno završenom kursu, bit će podržane da pri Nacionalnoj službi konkurišu za sredstva za samozapošljavanje. Imaćemo sastanke sa potencijalnim poslodavcima, upoznati ih i senzibilisati da zaposle naše korisnice koje su završile kurseve, odnosno da koriste subvencije Nacionalne službe zapošljavanja za zapošljavanje teže zapošljivih kategorija. A ekonomsko osnaživanje žena i podrška primarne porodice izgleda da su doprinali da se žrtve u manjem broju vraćaju nasilniku.
To govore i podaci sigurnih kuća u Nišu i Beogradu. Pre donošenja zakona o sprečavanju nasilja u porodici, naša statistika je pokazivala da je 50% njih se vraća nasilniku ponovo. Sada je ta situacija drugačija, kažem vam, jer nasilnici više nisu u mogućnosti da se koriste tim manipulativnim radnjama o čemu sam malo čas govorila, tako da je sad brojka znatno manja, oko 20%. Nama je u prošle godini 9% žena se vratilo nasilniku posle sigurne kuće. 9%, to znate, to je na 100 žena, 9 se vratilo. Obrazloženje tih žena je, kako bih ja rekla, uvek na neki način nešto što vi morate da poštujete. Jer vi morate da poštujete njenu volju, njenu želju i njene planove. Znači, ona smatra da treba da pokuša još jedan put, da je on obećava, da je on zove, da šalje poruke, da njegova porodica isto tako je kao vrlo raspoložena da im pomogne i onda se one pokolebaju i onda kao da mu dam još jednu šansu, i to uglavnom kažu, da mu dam još jednu šansu. Neka deca insistiraju na tome da se vrati, da se pomiri, da bi se oni vratili kući, a nekad je, znate, to je ono psihološki, nije svaka žena spremna da preuzme odgovornost. Ni za sopstveni život, ni za život svoje dece. Za rešavanje problema nasilja u porodici od velike pomoći je i jedna od odredbi Zakona o sprečavanju nasilja u porodici, koji se primenjuje od 1. juna 2017. godine, a to je formiranje grupe za koordinaciju koja okuplja sve one koji mogu da pomognu žrtvama nasilja. Sprečavanje nasilja u porodici je dugotrajan proces i mora biti kontinuiran, i u tom procesu je najznačajnije osnažiti žrtvu. Znači, da žrtva bude, da se osamostali, da shvati svoj položaj i da na kraju i svedoči onome što je se dešavalo. Zbog toga je jako bitan rad grupa za koordinaciju i saradnju, koji do samog glavnog pretresa, odnosno suđenja, treba da rade sa žrtvom, da bi ona jednostavno bila spremna da dođe i kaže zapravo i svedoči o svemu onome što joj se dešavalo. Često se dešava da od momenta kada je prijavljeno nasilje pa do prvog suđenja prođe dosta vremena i negde žrtva izgubi volju i želju da svedoči, pa zbog toga i odustaje. Zbog toga je jako bitno da državni organi u slučaju nasilja u porodici hitno reaguju, da postoji potpuna koordinacija i saradnja između svih državnih organa i da se žrtva osnaži. To je jedini put ka tome da se i procesuira i dođe do kažnjavanja nasilnika. Žrtve imaju i besplatnu pravnu pomoć, što u mnogome olakšava rešavanje pravnih problema. Važno je i da znaju da imaju podršku da napuste i prijave nasilnika i izađu iz kruga nasilja, jer to nije privatni, već problem celog društva.